Ansambl Frula je po drugi put domaćin koncerta prijateljstva u Raški. Publika će po prvi put videti kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković iz Beograda, dok je društvo Železničar iz Kraljeva već gostovalo u Raški. Ovaj koncert nije po prvi put, već je odrađen krajem prošle godine. Sada je po drugi put, ali ovog puta, osim Stanka Paunovića, koji neće doći, dolazi sada kud Svetozar Marković, Umka iz Beograda i Železničar iz Kraljeva. Normalno i mi smo tu kao domaćini. Pre toga će biti održan u petak u Kraljevu, u Domu vojske u Kraljevu, sa istim programom, gde će biti i druženje ova tri ansambla, a nakon toga u subotu uveče sva tri ansambla, isti koncert sa istim programom odradit ćemo ovde u Raški. Dugogodišnji rad sa decom u društvima i ansamblima uslovio je održavanje koncerta prijateljstva. Ta saradnja traje i duže od 4 godine, koliko postoji ansambl Frula. Ova saradnja traje jako dugo traje, već 4 godine koliko postoji naše društvo. Pogotovo Stanko Paunović iz Pančeva, Železničar iz Kraljeva i mi, od prošle godine u ovom krugu prijatelje kod Svetozar Marković, Umka iz Beograda, jer u stvari to su društva nas koreografa koji imamo jako dugu igračku iskustvo i saradnju od davnina, tako da eto, kao koreografi u ova 4-5 društva gde mi radimo, došli smo do ideje da sva ta društva gde mi radimo, da napravimo taj krug prijatelja i da se naši članovi druže, kao što smo se nekada i mi družili dok smo bili igrači u kudovima po Srbiji. Članovi ansambla Frula imaće duži program u petak uveče u Kraljevu. U subotu će u Raški prednost dati gostima. Program će biti isti i u Raški i Kraljevu, s tim što ćemo mi prioritet sada u Raški dati gostima, a oni će u Kralju dati nama. To je normalno, jer publika na neki način nas je često viđa u svom mestu, a ono što je za nas, za Rašku, mi kao društvo naše igraćemo 2 koreografije, a daćemo prednost i Železničaru i Svetozaru Markoviću da odigraju po 3 koreografije, tako da će naša publika vidjeti kompletno ovaj igračku meće sva 3 ansambla iz cele Srbije, znači počeo od Vojvodine do Kosova dole, tako da to neka na neki način bude malo iznenađenje da publika koja bude došla da gleda, da na neki način tada tek sazna iz kojih delova Srbije, kažem, bit ćete igre, ali uglavnom cela Srbija, kao što sam rekao, od Vojvodine do Kosova. Rekla sam da je koncert u subotu uveče u Raški. Kada tačno i gde? Koncert je normalno u Domu kulture, to jest u bioskopu Raški, subota u 19 sati i cena karte je 100 dinara. To je simbolično, gde mi uvek tako od tih ulaznica poneko dete pomognemo za turneju. Da li su karte već u prodaji i gde se mogu nabaviti? Karte nisu u prodaji, bit će na dan koncerta, znači na 2 ili 3 sata pre koncerta bit će u Domu kulture, tako da svi oni koji žele mogu znači tog dana da dođu i da kupe kartu. I ja još jednom ovim putem pozivam, jer i mi kao društvo prvi put smo domaćini društvu Svetozar Marković iz Beograda, što je nama čast i na neki način može sama publika da vidi onda gde je naše društvo sa ostalim društvom u Srbiji.